Popust od 19.000 dinara. Velika prevara. Jer svugde piše da vam ne treba nikakav ugovor, nikakve obaveze, ništa. A u stvari kad dođete, barem je u Valjevu tako, kada dođete kod njih obavezno vam traže ugovor, inače bez toga ne možete ništa. Znači taj popust od 19.000 što vidite je čista laž. Samo za njihove korisnike, nije tačno ono što kažu da je isto za sve i da nema ugovorne obaveze. Znači laž, ljudi, nemojte nasedati bez razloga. Pozdrav od Niki. Dosta nam je više prevara i prevaranata, barem meni. Znači Jetel nudi 19.000 popusta, ali samo svojim korisnicima uz ugovor. Bez toga ništa. Ljubim vas, Niki. Što kažeš ti, Jetel?